Ima i sa dva sata direktnog programa radio i televizijskog zahteva više ljudi koji su iza tamo negde da bi emisija bila verodostojna i najadekvatnije propratila sve ono što se dešavalo u zadruzi i što voditelji i oni koji učestvuju u emisiji ima da kažu svojim znanjem, iskustvom i svojom kreativnošću. Najkreativniji, naravno, i onaj koji je nosilac svega u ovoj emisiji je gospodin Milan. To je sasvim logično, jer to je njegov posao, a on je sebe pronašao u još jednom medijskom faktoru, a to je faktor radija. Znači da je, osim toga što je pismen i piše, i radiofoničan. Radiofoničan. Nije sve najbolje. Zašto? Zbog toga što nekada njegove teme nisu toliko inspirativne po gledaoce, slušaoce ili nas za drugare. Zbog toga što svako od nas ima različiti pristup određenim temama. Naročito mi koji smo za ovim stolom, zbog toga što svi emotivno drugačije prihvatamo teme koje su određene i odrađene u emisiji. Znači, Milan je konstanta. Milan je konstanta. Nekada više, nekada manje. Ali sve su se teme obradile. Sve novosti su stavljene, fuzionisane u jednu... Samo nešto. Naravno da znam. Naravno. Ne, naravno da znam. Samo još nešto. Navela sam urednika i prezentera ili ti voditelja emisije. Sada ću navesti drugog. Gospodina Boru. Gospodin Bor je bio toliko oduševljen u prvim emisijama, emisijom samom, gledanošću, popularnošću, sa znanjem da je u svim medijima, pa i za stolom persona o kojoj se komentariše, oslanjao se na Milana i svoju nesigurnost je stvarno eskalirala njegova nesigurnost u ovoj današnjoj emisiji, jer je njegov umor savladao njega u tom nekom... Samo nešto. Svaki put kada je nešto izgovorio, tražio je potvrdu od Milana. A ta potvrda je samo njemu značila da je to podstrek da kaže nešto sledeće. A to nešto sledeće nije imalo dinamiku i to što nije imalo dinamiku odrazilo se na tu anemičnost kompletne emisije. Što se tiče muzike, muzika je pratila tekst koji se dešavao, teme koje su se dešavale. E sada, Bane je sa više volje i sa više elana ranije u ranijim emisijama sebe davao. Ovog puta je sigurno bio smoren, da li je bio istrošen, da li mu teme nisu odgovarale. Znači... Je bila prošla emisija posle žurke. Da, naravno, naravno, isto. Samo nešto da kažem! Ma jebi se tamo nije. Ma je. Je, gospodine, vi, ali nemate čime, zato što ste svoj organ ostavili u sefu produkcije. U sefu produkcije se nalazi vaš organ. Vi ste čovek britkog uma i oštrog jezika i osim uma i jezika ništa ne možete da ponudite. Da vam treba prav... Gospodine, sam niste dopustili sastanak, šta je ovo sad? Ne znači da muzički urednik treba da govori, ali onaj ko je dao sebi za pravo i urednik je dozvolio, urednik emisije, da on može da govori i da komunicira i sa gostima, sam sa sobom, da bude i on gledalac, reporter ili nešto. On to nije uradio, ne govori o žurci uopšte. Žurku sam završila onog momenta kada sam komentarisala tvoj bistri um i britak jezik bez organa, bez organa. Dokle je Mikijeva žurka? Zbog čega potvrda od mene? Pitate samo. Zbog čega pitanje meni? Odgovor, ne, ja postavljam pitanje za drugarima. Šta vi mislite, a svako će od nas dati svoj stav i svoje mišljenje, kao što ja ovoga puta dajem svoje mišljenje i svoj stav. Pa vi ćete imati vremena. I imali ste vremena, gospodine Miću, pa ste rekli svoj stav. Mene to konkretno ne zanima. A popušim ih kura čebem, ti sad ustaš. Ne, ne, ne možeš ti ništa da mi uradiš. Ništa ne možeš da mi uradiš. Zato što se tvoj organ narazi u produkciji, u sefu. Tvoj mozak je možda sada. Samo još nešto to. Evo, vaše stanje pokazuje stanje vašeg uma zbog toga što ste poleteli, jer su gledoci izglasali vašu pesmu za pesmu nedelje. Zajedno sa svim ovim modernim ritmovima, jedna fina, starinska, kvalitetna pesma je isplivala i dobila je divan epitet pesma nedelje. Ja to pozdravljam, naravno, jer ja volim taj stil i način interpretacije koji je gospodin Mića, iako je on oštar na jeziku, iako je njen
njegov vokabular potpuno različit od mog vokabulara i svih nas koji smo ovdje za stolom. Može on da psuje i da pljuje do preko sutra. Suštinski, svi znamo ko je Mića. Ne, ne, nemam šta. Nemam šta da vam popušim. Prvo što sam nepušač. Drugo što je moj suprug van zadruge. A treće, vaš polni organ je neupotrebljiv jer se nalazi u sefu zadruge. To je to. E sada šta? Šta? Podela novca. Pa podela novca znači od svakoga prema radu, svakome prema zasluzi. Ali, ako je kontinuirano plata, ako je kontinuirano plata, platu dobijamo i kada smo aktivni i kada nismo toliko aktivni na poslu. Ali ako se procenjuje rad konkretno ove malo beskrvne emisije, jel da? Treba transfuzija, malo nešto, upravo to, upravo to. Neka, neka se novac... Popuši kurac svoj trojici. Neka se novac... Neka se novac podeli, podeli onima koji najviše zaslužuju. Onaj koji je pisao scenario i onaj koji je bio energetski najbolji i pokušao da da dinamiku emisiji koja ovog puta stvarno nije imala taj nivo dinamike. Imala je dinamiku, ali nije imala taj nivo. Evo, ja bih po svom nahođenju, ako sam privatnik i plaćam uvek posle emisije, gospodinu Milanu dala jednu određenu sumu. 30% to ostavljam drugima koji su zainteresovani za tu vrstu delatnosti, za tu vrstu delatnosti i manuelnog rada ovde u ovoj zadruzi. Da i manuelnog rada ovde u zadruzi. Taj neko ko stalno komentariše, uvek neko sebe bude počešao tamo gde ga svrbi. Mene ne svrbi, nemam problem, ja se stalno tuširam i kupam. U ostalom, ja sam i higijeničar, veliki vođa me je nagradio time što sam higijeničarka, pa sam eto pažljivo odslušala sve to nešto. Samo imam jednu primedbu. Primedbu na evo, lično, lično sam htela da samo objasnim da sam ja žena koja sve radi u svojoj kući, kojoj nijedan posao nije težak, koja sa voljom odrađuje ono kada hoće, a kada neće ne mora. Pa i mene ne zanima tvoj stav. Ne zanima me tvoj stav uopšte. I ti si meni ovog momenta nebitan. Baš nebitan. Da, naravno. Naravno, po vaš organ, po sef produkcije. Produkcije. I to mi kura zisa. Samo nešto, samo nešto. Ne, zaboravio je šifru skleroza. To je skleroza pod jedan, a pod dva, verovatno je na njega uticao adrenalin sa znanjem da mu je pesma nedelje. Što pozdravim, naravno. Svaka čast, dopada mi se ta vrsta harmonija i to slaganje, sve to nešto, naravno, u svo uvažavanje gospodina Gorana koji je to odradio. 107.000 glasova je bilo, 107 i nešto. Ali Bane, pošto je on iz duzkovitog kraja, to su Užičani, Erci su to, i on bi možda mogao, iako je muzički urednik, i ne moraš da progovoriš, ne moraš, samo ćeš da pratiš teme određenom vrstom muzike i kompozicija, teksta naročito, o čemu se govori. Govori u svemu tome nečemu. Pa naravno. Samo to. Naravno, to je njegov posao. Ja sam to rekla, baby. Ali, pošto je data umetnička sloboda svoj trojici da govore o svemu o čemu oni hoće, Bane se uključivao ranije mnogo više nego danas. A danas se uključio zbog toga što je bio blokiran time, jer se pominjala gospođica Marijana, možda, prema koje imaš gar. Pa onda opet neka druga priča sa gospođicom Nadeždom, pa onda sve neke gospođice jedna za drugom, uz sve ono što si ti osjećao jutros ili danas, pa nisi našao za shodno da se umešaš. Od žurke, sinoć imam dijareju, to je najveći problem. A to, ima zdravstveni problem. Produkciju ima čovek, zdravstveni problem. Treba mi probiotik. Da, neka ti pomognu, neka ti pomognu. Ali je to izgovor. Ali mentalno možeš sam sebi da pomogneš, jedino ti mentalno može Bora sebi da pomogne i Milan je uvek na mentalnom nivou. Tako je. Znači, nije bilo sjajno, nije bio određena emisija jakim, intenzivnim bojama, ali je prošlo, jer sve nešto što prođe, prošlo je. Sljedeća emisija će sigurno biti bolja, inspirativnija, sa većim energetskim nabojem i sa većom slušanošću ili nelagodnošću svih nas za drugara, jer teme koje su se obrađivale, opet se vraćam na to, su bile vrlo škakljive i diskutabilne. Hvala, prijatno. A onome
kome fali nešto, izvolite, produkcija SEF, pa uzmite, tražite da vam vrate vaše izgubljeno pod pretpostavkom da ste setite šifre. Da se setite šifre. Naravno. Hvala takođe. Hvala takođe. Hvala. Žuti. Šta sad ja da kažem posle Milice? Mislim, ono... Ništa. Posle bebi. E, ovako. Ma boli me ovo. Znaš koliko mi cvile jaja. Jel, mogu, a? Čisto da kaže u Banetovu odbranu, nije on dečko kriv što se ne ubacuje. Treba, ona ga cedi celu noć ko sunđer do 8 ujutru, razumeš? On nema dečko energije, jadan, bedan, šta će? Razumem te, brate. Ti je prosledi negde dalje kad je emisija ovo ono. Izvini, nikoga nije tero sinoć da pije, a aktivnosti nemamo nikad utorkom. Zato što znam da je sredom radio. Tako da, izvini, molim. Ovaj, a što se tiče Milana, Milan je čovjek šta nezamenjivo, neke stvari radi bolje od svih ostalih i to je to. Bora ima jedan mali problem. Malo sueta i kompleks dok mu Anđelo priča neke svoja mišljenja, on se okreće i ne želi da ga sluša. Dogovorili smo se utorkom, nema. Da, ali vređaš se i nemoj da shvataš ništa. Lično ti to radiš sasvim dobro na svoj način, razumeš? Nisi ti sad neki voditelj, ono. A što se tiče umora od žurke, ja iskreno mislim da su ovde ljudi umorniji od svađe i od ovih licemernih i sujetnih dešavanja. Ja bi uvao žurku 4 puta nedeljno i svi bi bili odmorniji nego što su sad, posle svih ovih svađa i svega ovoga što se ovde dešava. Ne, ozbiljno. Znači, ovde ima licemernih i sujetnih ljudi koji zamaraju psihu drugih ljudi. I kako, koji dan prolazi, normalno, kako vreme odmiče, mi smo sve umorniji i umorniji. Od svađa, licemernih i sujetnih, a da je žurka 4 puta nedeljno, ljudi bi bili srećni, zadovoljni, zezali bi se i bilo bi mnogo priča i tema za razgovor drugačijih. Veselijih i ljudi bi bili odmorniji u mozgu, psihički. Ne. Da. Kada bi bilo često žurka, to ne bi bilo to. Gospodo. Ovoga ovde nije dobar za ljudsku psihu. Pa smo se zmorili i od toga. Mićo, bre, molim te, objasni. Gospodo, ovo nije bil festnih jezit, ovo je reality program, a ne žurka program. Ovo ja sam rekao svoje mišljenje. Ja sam rekao svoje mišljenje. Ja se posle žurke osjećam do jaja. Znači, utorak i sredu mi je do jaja, doće tvrtka. Znači, a kad dođe petak, subota, ne dođe ova suđenje i ove svađe, svi se osjećam umorno, svi bi spavali, niko ne gleda na oči, niko nikog ne može da gleda. Eto, toliko. Zabole me za ostalo. I Garcia iz Požege, molim vas. Pozdravim Dušana i Tatjanu, budete dobri i Maku, ljubim puno. Ovako, ja dolazim sa one strane ograde, znači tišina malo. Dolazim sa one strane ograde i da kažem, sam bliži toj predstavi šta je ta emisija sa one strane duge. Znači, emisija je vrhunska, prva stvar. Znači, druga stvar, što ste svi previdjeli kada ste glasali o tome ko sve učestvuje, treba li Bane da učestvuje ili ne, ovo je radio koji se gleda. Ovo nije radio samo koji se sluša. I kad jedan Bane Čolak sedi u ćošku kao Kunić 2 sata, ljudima je dosadno, razumeš? Ljudi su u startu, ja sam znači pratio program, ljudi su, kao i ja što sam reagovao, pratite znači zadrugu, gledate sve to što se dešava. I vama je interesantno šta će da kaže i taj Milan, šta će kaže taj Bora, šta će da kaže taj Bane. Jer ga gledaš, opet je na TV-u, ti ga gledaš, on kao vodi radio. Radio se sluša i na radio Pinku, ali se konkretno na Pink televiziji gleda radio. Uživo. Tako da je sasvim, kako bi se rekao, loš scenario da budu 3 čoveka na ekranu, a da jedan ćuti ko mula, ova dvojica nešto da pričaju. Znači, ne smatram da oni trebaju da budu ravnopravni svemu tome. Miki je tu tačka na i. Bora je isto tako izuzetno talentovan. Sačekaj, samo da završim. Samo da završim, čekaj. Čekaj. Čekaj da završim. Znači, jako je bilo simpatično. Znači, kada vi imate tu košuljicu koju postavite i tako dalje, ali kada u određenom smislu budete i spontani. Zoran Radmilović nikad ne bi bio u smislu tom nekom meni poznat kao Zoran Radmilović da nije bio improvizator. Znači, pored svega što je bilo previđeno za...
Jel tako? Znači, vaša radio emisija treba da bude delom postavljena pre početka, a vi, pošto ste ispunjeni, da kažem, i jedan, i drugi, i treći ste nadahnuti, imate smisla za šalu, trebali bi da popustite malo, kao što ste i radili u početku. E, znači, što se tiče toga, ja kažem, znači, kako bi platio, znači, Mikiju, naravno, najveći deo, pa Bori, Milanu. Milanu, dobro, ja... Ne. Milanu. Jedan je Milan. A mlađo je Miki, dobro, to da... Nek' bude Mile. Znači, Milan, Bora, pa Bane. U kom procentu, to ni neka se dogovore, jer najbolje, da što kažem, nisu to sad neke ogromne pare, pa će se pobiju oko para. Ali lično mislim, znači, da je vrlo bitno da ne Bane bude sad on tu lider neki. On zna i da lupi, mi to svi znamo, znači, ja ga, za kratko vreme sam ga upoznao. Ali to čak bude i simpatično. Dobro, zemljak je zemljak, razumeli smo. Jel tako? Toliko od mene. Hvala lepo. Živjela Požega, živjela ovdje. Tako je. Stizalo je pismo kada se misija i tekako hvalila. Ovo je pismo kada se misija kritikuje. I zašto konstantno vi hvalite nekoga koje zaslužite kak kritike? Nemam vam pozivati na emisije prije mjesec dana, na današnju emisiju. Današnja emisija je bila katastrofa, o tome govorite, a ne da pričate kako je bilo divno. Kritikujte danas za sve pohvale prije mjesec dana, 15 dana, da. I isto tako, žurka je bila posle Mike u rođendara, pa je emisija bila dobra. Onda nije govore emisija ova žurka, ne. Ajte, ljudi, baš da kad ja ustavim... Ja samo kažem, kritike na odnos Baneta, ja to pričam, pišem o tome. Kome možda nije ukapirao, ja sam se ovo ispričao zato što bi se vratio na formu emisije od pre dva meseca, tri. Nisam pričao da je ova emisija bila super, nego da se vrati na formu. Eto, da se vrati na formu od početka i to je to. A vi ćete to uraditi sigurno, šta tu nema sporu. Kaže da gledaoci, kako piše, da gledaoci nisu zadovoljni. Mićo, jel mogu? Čim gledaoš nije zadovoljna, pa nisu učenci iz emisije Jajeti, nego Bane, Bore, Milan, pa s toga nisam ne vraća, nisu učenci iz emisije, dobro što je prošla. Znači da se vrate na formu odranije i to je to. Igrači bili loša utakmica, dobra, ne. Ovo je loša emisija, akteri emisije bili neobjedljivi bez energije. To je istina. I to je komentarstva, ne lične frustracije, lično ljubav, emocije, pa dobro nije. Tako je. Mene Milan prijatelj i Bore i Bane, priča pošteno. Danas je emisija od nas, rekao, posle minute bila luna, tu i slobo. Rekao sam, emisija bez ikakve energije za mene. Mića, jel mogu nešto da kažem? Izvolite. Evo ovako, ja ću samo konstruktivno. Što se tiče današnje emisije, ona jeste bila sa manjkom energije, ali to ne mora da znači da ima direktno u vezi sa njima trojicom, zato što emisija zavisi od izbora gostiju. Svakako da emisija u kojoj je Vojke, kako se zove, gost, neće imati kao kada gostuje Miljana. I hvala Bogu da nema, ali meni je svakako bilo zanimljivije danas da čujem Vojketa nego Miljanu dok je ona pričala i bila glasna, ali zaista nisam mogla, gospodin Garcia je ušao u sobu, neki su pričali glasno, tako da sam rijetko što mogla čuti što je Vojke rekao, ali pretpostavljam da je to sve bilo originalno i da je to bilo najzanimljivije i gledaocima ispred malih ekrana. Što se tiče Baneta, Bora i Milana, meni je prva emisija svakako najdominantnija i treća, druga mi se nije dopala, eto to je samo mali osvrt, Boro ponekad kad želi da primi kritiku. Čak se nedavno meni i Mići zahvalio, ali problem je u tome što nekad i ne može da je prihvati. Postoje neke male, izvini. Danas komentarstvo negativno smislo i mislim. Nije. Dobro, evo. Ja sam bio pored tebe. Baš i svi ćemo izaći jednom onda. Ja sam rekla da je Boro danas... Izvini, ali ne za njih, nego sam imala... Evo, brate, ustaću da kažem, ja idem... Pa reci čega se bojiš, reci... Pa ne bojim se, rekla sam za Boru da je ponovo počeo da pravi lapsuse. Rekla sam to čak malo i ljepše nego što sam sad. Rekla sam za gospodina Hefnera i dobacila sam po nešto, ali to je apsolutno nebitno. Evo, na primjer... Rekla sam, brato, da ne vjerujem neke stvari koje čovjek priča. Nisam rekla da je nesposobna, to nije u mom vokabularu svakako. Dobro, mi će sad bacati špicu. Pretpostavljam da je Hefner očekivao da će pobijediti u parovima, ali to čak nisam ni prokomentarisala. Moje mišljenje je ovako, Milane, tebi pričam isključno. Pozdrav za Miška i Migu, možda se vratim ponovo na radio. Kako se zove, mislim da je Milan jako konstruktivan, jako inspirativan, ali da on dominira. Ne zato što Milan to tako želi, da, to pogotovo, znam. Ovan je ipak. 1. april.
Ali mislim da je Borov najveći problem što on želi uvijek da sluša o sebi hvalospjeve i onda ako to nema sa druge strane, on se malo pogubi u svemu tome. I da, danas se stvarno vidjelo to, iako ja nisam prije to komentarisala, da je Borov očekivao povratnu, potvrdnu informaciju od Milana da je nešto dobro. Što se tiče Baneta... Samo sekundu, Žuti... Nemoj da treniraš dok... Ovo je tema, stvarno. Što se tiče Baneta, mislim da treba više da učestvuju u izboru pjesama. Jel mogu? Žuti, ja pričam! Dobro, izvoli, dragice moja! Mislim da danas trebaju novčanice da se podijele na ravne časti. Jer produkcija je ta koja je poslodavac ovim divnim momcima i koja treba da odradi koliko kome da da. Jedina stvar koja meni bode oči tjednima ili ti nedeljama, sedmicama unazad je to što Marije Ane nema na radio Amneziji. I eto ja kao član ove zadruge, iako se ne osjećam kao član nego gost, sad ću reći, eto ja bih željela da čujem Mariju Anu, jer ja sam gostovala na jednoj televiziji, nijesam pričala sa voditeljkom i bila je najgledanija na toj televiziji za tu godinu. Nedeljno popodne je bilo u pitanju. Znači ja zahtijevam da Maca i Marija Ana budu zastupljeno koji ostale i naravno želim ponovo da pohvali Milana koji nema lične frustracije i koji Macu forsira, pohvali i uvijek kaže sve najbolje kada će Maca... Ja pričam. Ne, na Boru se sa svalka. Ne, ne, ovo uopšte nije svaljivanje na Boru. Priča da sam ja kurva ne bi imalo smisla da pušta i pesme. Nebitno je šta ona hoće. Oni su profesionalci, oni imaju pravo da je puštaju kako god požele. Ja sam sad kritikovala Baneta i rekla... To je nebitno, to je nebitno. Znači, Marijana treba da se pušta i naravno Milan treba da što više priča sa Borom i Banetom šta bi oni željeli da dodaju. I naravno, pošto ta emisija emituje i na televiziji, Bane treba svakako da govori, ali treba i onda ima neki sinopsis ili ti košuljicu. Po kome će govori. Naravno, pa Boro je glavni, ako je on voditelj, onda on svakako treba da govori, ali da treba da prima i kritike. I ako je neka kritika tipa Anđelove ili moje, da to ne prima sa sujetom, nego da to prima kao konstruktivni savjet. Znači, moje mišljenje je da se danas pare trebaju dijeliti na ravne časti, jer svakako da ste danas bili možda malo lošiji nego onaj tamo puta, prethodni put sam stvarno prespavala, tako da ga se ne sjećam. I to sam žestoko platila. Ne jednake delove. Ravne časti, ne razum. Nikako. Maca je bila pesma nedelje. To nije najbitnije. Najbitnije je da sam ja imala za 24 sata milion pregleda. Pa eto, su pisali svi mediji. I hvala tomu što sam dobila riječ. Baš Milica, bebi. To je sad što su svi sabotirali. Dobar dan. Sa druge pesme. Dobar dan, hvala. Ne moram, ali ajde. Lepo je gledati, lepo je vidjeti ovaj skup, ali ima malo čak i sunca. Pretpostavljam da ova naša grupa ljudi, svi mi manje više, više manje volimo radio. I većina nas je svako na svoj način, jedna generacija ovako, druga onako, odrasla na radiju. Pre svega zbog muzike ili ti figura raznih radioprezentera. Kakva je ova trojkica vaša o kojoj se radi, za koju ja lično mislim imala sam prilike da vas vidim jedan put ili dva put i da vas slušam. Bili ste apsolutno odlični, apsolutno odlični. Apsolutno, znači, potpuna animacija, humor, informacija, intriga, vaš međusobno dobro uklopljen karakter i pozicije u okviru šova koji proizvodite. Pa ja mislim da, kako bih rekla, i onim najvećima se desi jedan ovakav dan. Mislim, neću ništa da sada delujem kao neki demagog, da pričam da li smo legli u 7 ili u 8 ili 9, ko je legao, ko nije. To je stvar odgovornosti. Moje pitanje vama, ono zbog čega sam ustala, najvažnije pitanje, nije moje pitanje za vas, nego... Interesuje me, vi bi možda mogli da održite jedan vaš zatvoreni sastanak i da vrlo otvoreno jedni pred drugima zapitate jedni drugi da li se nama ovo više radi i da li mi imamo forcu, snagu, želju da zagrizemo ponovo u ovo
i da dignemo ovo na nivo kakav je potreban. Ti, Bora i Bane. Ja mislim da ste vi neodoljiva trojkica. Zvučite jako dobro, glasovi su vam ovako dobro uklopljeni. Imate te segmente koji su duhoviti, koji definitivno znači aludiraju na zadrugu, na jedan vrlo kulturan način. Nema nikakvih gadosti, hvala ti za reč gadosti, kakve recimo postoje ovim živim programima. I tako mislim da je to razlog da slušalci to vole da čuju i da slušalci tu negde skupljaju realnu informaciju o tome ko je, šta se desilo i šta će biti. Možda, eto, ako mogu nešto da posavetujem, razmisliti o tome, Bane, možda za 20% više muzike, pa fade out, da imate neku bržu dinamiku, da kad shvatite da malo padate, Bane kao muzički urednik kaže, gospodo, padamo, sad ćemo da letimo, svira to i to. Da jednostavno imate malo, kako da kažem, prisniji kontakt jedan s drugim, samo sekund za emisiju i da normalno, ona stara priča, priprema, dobra priprema je pola posla urađena. I da se jednostavno dogovorite koliko vi nedeljno radite sati na toj emisiji kada. Da ne čekate ovaj dan kada je partij, je li uveče. Kao što se desilo juče, ja sam te videla juče sa Olokom bezbroj puta i otišli ste na posao umorni, što jeste, jeste. Mislim, desi se to svima, to je ljudska stvar. Održite jedan vaš zatvoren sastanak. Ispitajte se, ja verujem da to može dosta da pomogne. Vidite gde šta možete da dignete, gde šta možete da ubrzate i da dobijete još jedan malo dinamični show. I pre svega, da li ste i dalje zainteresovani da to radite uz Krv, sreće, suze i noj, kako ja kažem u pesmi. Ako jeste, onda publika nema razloga da brine. To je sad, ovo je bio jedan show, jedan zimski pospani show u snegu. Te tako, malo ubrzati, spremati to tokom nedelje, ne čekati poslednji dan, jer znamo da poslednji dan nije dobar. Nikad nema partija, kamo nikad ima. I ako vi to uradite, vi ste uradili, mislim, vi ste se vratili gore. Eto, ja sam se zato javila, to je moja... Hvala, baby. Hvala vama. Ja nemam usko da tu i nemam okrem svoju tu. Sve pesme koje mi smislimo i napišemo, mi predamo produkciju, samo da objasnimo. I onda to je, znači, i onda mi to što pripremimo, to tako ide. Mi ne možemo pola emisije da menjamo. Ali uzmi 30% više, uvijek ti je bolje više nego manje. I upravo se, pravo se, slažem se. Saslušaj, veruj mi, ja uvijek tako radim kad je neka frka i kad neko drugi treba nešto. Uvijek znam, tražim više da bih imala više na spolaganju. Upravo se, veruj. I onda čuvaš to, čuvaš. Izvinite. Želim da se obratim povodom ovog pisma. Mislim da nije korektno od strane velikog šefa što ovakva pisma šalje. Nije ovaj... Pa ne, sve što piše u pismu... Kogi niti nešto? Ne znamo. Velikog šefa... A velikog šefa znam original da skinem. A samo do pojasa. Ovaj... Slušajte, ovako što se tiče radi, ja priznajem da... Ajde, kao, ti si veliki šef. Neću. Kako je ovaj... Kako je došlo do... došlo do toga da žurka bude utorkom, uveče, a svake srede smo, totalno, ja imam sve manje snage, jer iskreno pijemo svi na toj žurci, do 6-7 ovde ostajemo, a mi već u 11 moramo da šaljemo tu, ovu, kako se zove, košuljicu i pesme koje nam to bude nekad navrat na nos, mnogo toga se izdešava te noći, ubacujemo teme, menjamo. Tako da mislim da je normalno da se to dešava. Ja bih razumeo svako kome bi se desio taj pad energije koji smo... Ja sam danas osetio. Jedva sam čekao u suštini da se završi. Milane, izvini samo da kažem. Što znači da nije fizički umor toliko bitan. Ne. Fizički znači. Nego umni, psiha je umorna. Psihički, znači mi smo umorni. Odnosno vi, vas kojica. I fizički, ako ljudi ne spavaju... Psiha je umorna, a psiho je jako teško umoriti. Milane nije umorna.
Pri tome da ne izuzmemo ovaj... Pa mislim da je Nadežda, i, da je Nadežda tu, tu činjenicu doprinela, tako da nju treba. Nju treba odvojiti. Energetski vampir, da bome. Mogu ja. Nadežda je ta koja... Mogu ja da završim. Ajde da priča čovjek, brate, da završim. Ovaj, ako, i svakako ne možemo da izuzmemo činjenicu, su mi ovdje sad skoro 7 mjeseci i da smo stvarno i psihički i fizički umorni, ali to opet ne opravdava ovo što je navedeno u pismu. U pismu se navodi da, da se Bora i Bane provlače uz mene kako bi samo zaradili dnevnice. To je ono što je meni upalo u oči. To nije istina. To je, ako, je to, ako su to komentari gledalaca, verujem da jesu. Pismo, pismo, to vam govori da gledalci svakako imaju svoju sliku o nama. Ono sve što mi mislimo da, da, da jeste, pokazuje se da, da oni imaju totalno drugačije, da to nije tako. Znači da ovaj, treba da razmišljamo o tome kako neke stvari i na koji način radimo, jer sve može se tumači drugačije. Bora se itekako uključio posljednje 2 emisije, pisao je sve one poruke podrške, ovaj, tako da je meni ostalo na kraju da ja samo pišem te male oglase koji sam, kako sam čuo od ljudi iz produkcije, najpopularniji na polju. A, ovaj, a ono što je najpopularnije u suštini je to što nas gledaju uživo na televiziji Pink u tom momentu. I ka, šta mi radimo, mi tu igramo, mi se tu zezamo, izlazimo na, ja izlazim napolje pa igram. Pa, ima nešto tu u toj. I onda gledalci vide šta mi šapućemo, šta će sljedeće, kao ne čuje se na radiju to i tako da je to fora, dupla nako, ovaj, fora što se kaže, na radiju se ne čuje, na televiziji se vidi. Što se tiče Bore, mislim da je Bora i tekako potreban Radio Amneziji, da je on neko zbog, na, na osnovu koga je i dozvoljena da se emituje i da se ostvari ova ideja koju je Miki predložio Drvetu. Ovaj, ja sam tu najprije došao kao stručni konsultant, a kasnije se ispostavilo da sam i neizostavni deo tima koji je to ovaj, izazvao napolju super pažnju svih gledalaca i slušalaca, a nadam se da će tako biti i u buduće. Kao što vidite, ja ne mogu da pričam jer sam pevao do jutros, a to ja nisam navikao u realno. Tako. I pio sam hladno pivo. I spavao sam 3 sata. Ovaj, što se tiče Baneta, mi Banetu nismo dali da priča i nećemo mu dati ni u buduće, jer nema potrebe. On je tu, baš je to bilo zanimljivo, ali tu je da pokažemo neke druge stvari. I ovaj, što se tiče muzike, mislim da danas smo malo zakazali i u tom domenu, da bi mogli biti malo inspirativni što se tiče muzike, ali eto, danas je, kažem, sve navrat na nos urađeno, a desilo vam se x puta, ja sam nekad tekst predavao 5 minuta prije što krene da se štampa i uvek me urednik posle, jao, našta ti liči ovaj tekst, je moguće da si ovo napisao, kažemo i to više se desi, tako da, eto, im imamo pravo da grešimo i da nam se progleda malo kroz prste, tako da mislim da imam jednu ovaj molbu, ako bi moglo nekako, ako je u cilju produkcije, u cilju zadruge, da se zadrži emisija, da se pomeri za neki drugi termin, kada ćemo mi biti daleko odmorni, imati više vremena, entuzijazma, da je pripremimo. Tako neka to bude petak. Ja mislim da bi petak bio idealan dan. I ovako imamo previše slobodnog vremena taj dan, svi znamo. Ovaj, i imali bi o čemu da pričamo, tako da bi ta žurka koja se održala u utorak došla na red da se i ona komentariše tokom 2 časa našeg emitovanja uživo na Radio Pinku i na televiziju Pink. Tako da mislim da tu dileme nema, da treba nama i neke naše želje da se usliše ukoliko veliki šef smatra to za shodno. A, ovaj, a što se tiče novca, kako god da odlučite vi ovde, da, pošto je glasanje neophodno, da li ja treba da imam više novca, ovaj, kako god vi odlučite, ja ću, mi ćemo novac taj podijeliti na 3 jednake časti, jer ovaj, svi se seti, možemo setiti za drugovizije, kada je Sloba pobedio da je Sloba je pobedio, ja nisam ne očekivao uopšte novac, a kamoli još te poklone, pola slatkiša, mnogo slatkiša sam dobio, onda šubaru od pravog krzna, sve sam to dobio i tamo sam nešto kao ja, uopšte nisam očekivao, znao sam da će me častiti slatkišima sigurno. Da, on čovjek mi je dao pola novca, 5.000, i rekao ti si to jednako. Ovaj, zajedno smo bili. Da, tako da ja se vodim tim i tako će to biti u buduće. Nadam se da ste uživali slušajući mene. Hvala lepo. Samo za komentarče, vidimo da... Pitam vas samo da radite zaista u radiju, da bi tako plate dijelili ravnopravno, ne bi. Ne bi, samo, samo, ja uprkom znaš da to. Napolju ne bi radio na radiju. Pa zna da ne bi, a 2, zato što tuđim parama mlatite ovaj Gloginje, a 2 je ovaj,
Da, ona peti put. Tuđe pare, mi smo posle te pare Mikijeve žurke, za koju se gleda je bila najbolja u zadruzi, gdje se popio najviše alkohola, Bane se smio cijelu emisiju. Yes. Plako od smija. Bili ste energetski najjači. Znači, nešta, negdje ste lagali. Danas ili prije 7 dana. Kad si bio moma, Hefter, pao. Znači, nije do žurke, nego isključivo do vas, jer vi danas niste bili. Pa jeste, bit će do nas, mi su pili alkohol, nisi pio nego ja. Na žurku nemojte. Ja sam bio alkohol, na žurku nemojte. Poslije Mikijeve žurke je bilo lutilo. Mi smo pobacili i pobacili smo. Nismo krivi, to je to. Nije žurka, ponaci srpski pet puta. Nije, kaže, ja sam pio, nisi. Mikijeva žurke najjača, popres najviše alkohola, bilo je ludilo. Što mi, ja sam pio, ja sam pio. Čujemo Boru Stanković. Mića, ja sam pio, brate, ja sam samo pio. Neđe neštima. Neđe pio. Danas, shvatite, danas ste bili ubjedili, zato je stiglo pismo i primite kritiku kao prijatelja. Primite kariku onako kako treba da se primi. Eto, jedino što bi se složio, sada ovo što je Mića rekao, ne zavisi to od žurke. To je od nas, da smo izmoreni ili nismo, nije to do žurke, da smo se napili, to je već opet do nas. Ovaj prošlu žurku smo bili pijaniji, pa smo, eto što je rekao, napravili show tamo. Ja nisam. Tako je bila inspiracija. I pripremili smo dva dana ranije, ja sam pisao i što je poruke, Milan zna. Meni je ovo krivo kad kažu da se mi šlepamo uz Tomi, znači najviše, da se provlačimo, to niste rekli vi ovdje ukućeni i da ste rekli, nema veze. Moje ime jeste najzvučnije. Krivo je što su to rekli, eto tako, gledaoci, to njima treba i vjerovati, oni su to vidjeli. Ovaj, to mi je krivo što kažu da nismo kao progovorili u ovo, da nisam progovorio u ovoj emisiji, da je Milan vodio priču. On jeste vodio priču, ali ja mislim baš da sam i pričao u ovoj emisiji. Jeste, ja sam ovaj. Rekao dva puta tako govorio. Imali smo ovaj, mi to, što ja njemu kažem, Milane, je li tako, to nije tačno da ja želim da mi on potvrdi, nego jeste, ja to pravim kao neko sprnju. To bilo zanimljivo, kao, da. U emisiji da bude taj neki kao show. Uopšte mi ne treba njegova potvrda da li je nešto dobro ili nije. Krivo mi je što su napisali to da uopšte se kao ne trudimo, to nije tačno. I što se tog novca tiče da se mi provlačimo, meni uopšte taj novac nije ni bitan, evo ja mogu javno da kažem sad da meni dnevnica ni ne treba, ja ću biti još i bolji svake nedelje bez tog novca, nije mi novac ovdje motiv. Pa ne treba, dajte se meni. Meni treba. Ovaj. Ne, ako vam ne treba, super. Da. To što ljudi kažu, uopšte mi, baš mi je drago što je ovo došlo jer ja sam ovaj, pre ove zadruge osmislio jedan projekat sličan ovome što smo mi dobili, koji već sam pet epizoda snimio bez Milana, što smo vodili ja i moj DJ Vuja. I to je ozbiljna priča da smo novac uložili, eto sad već mogu da kažem, eto dodan deo. Trebalo je da bude 15 emisija koje smo hteli da ponudimo, eto televiziji Pink ako bude prihvatili. I naravno sad, drago mi je što smo snimili samo pet epizoda, gdje ću sad aktivirati tu Milana koji će biti s nama. Tako je. Ako naravno on bude želeo. Pa ćete vidjeti tih prvih pet epizoda gdje nije bio, gdje Milana uopšte nema kako sam ja to vodio i kako sam radio. Mislim da uopšte ovo, malo mi je krivo što su tako napisali, da mi njega iskorišćavamo. To uopšte nije istina i tekako učestvujemo u pisanju košuljice. To što Milan sam uzme i napiše, to ne znači da ja ne želim da učestvujem i da kao ne sugeriše, on meni sugeriše. Tako, to je moj, da. On nekad sam kaže, hoću ja sad da otvaram program, tako mi je, kaže, lakše. Ja njega zato i puštam. Mislim, nije problem, mogu nekad ja, može nekad on. Ali eto što se da kažem. Žao mi je što su tako gledalci vidjeli. Eto, to je to. To mi je krivo. I šta misliš oko petka i to? Da. Meni je svejedno koji god da je dan emisija. Da li utorak, sreda, četvrtak. I ne smeta ti što smo jutro zaginuli? A meni to ne smeta, stvarno. To je takva situacija bila. Ovaj... Ali ti meni stvarno nisi delao danas raspoloženo za... Pa tako je... Smeta nas, smeta ljudi koji gledaju. Nasmejao se dva puta na silu i samo je dva put ovako poigrao. To znači da nisi... Da. Inače, Bora sve vreme... Smeta. Šta? Boro, molim... nije ti sve jedno. Da. Nije sve jedno, smeta. Kako me dan, da. Dobar svaki dan. Da. Da. Kapiraš, jer mi ipak zaginemo. Šta nam fali? Bolje se provedemo dobro na žurci. Boro, ja bih završila, imam ja još jedno. Da, rekao da je mislili... Volja se nije želja, nije... Mora se glasati. Nisu smanjili, da. Znaš? To što se tiče tih dnevnica, vi odredite kako god hoćete, ja vam kažem. Izlažite ideje, završite. Ja sam ovaj, isto mogu da kažem, ne znam to koliko je dobro. I u mojoj ekipi gdje ja radim s ekipom nas je trojica, ja sam, imam DJ-a, menadžera koji vozi i ugovara.
iako je sviram i peo na bini, pa delimo jednako nas trojica. Znači, ja tako gledam. Ja volim da budem kad radim s nekim jednak u tome i to je to. I u privatnom životu gde se deli ozbiljan novac, ako radimo u timu nas trojica, ne bi tako je on, pošto smo nas trojica tim, to je slična situacija kao kod mene u grupi. Kod mene menadžer vozi, ugovara, sve nam nosi, znači jednak je član i DJ, i ja, znači, koji sviram i pevam, koji sam ispred DJ-a, nas trojica dobijamo, sva trojica jednako. Znači, mi, pa evo ja ti kažem, ja sam uvijek bio za to, za neku ravnopravnost u grupi, jer bolja mi je nekako energija i bolje smo se onako nekako slagali. Jer kad se osjeti neka razlika u tome, nekako se osjećaš onda da tu nisi kao bitan, treba da se trudiš, onda jednostavno nema tu neke energije da zajedno to vodimo. Ne znam ni šta da kažem, pola sam pozaboravljao, trebao si odmah nama da daš reč. Akterima, ne znam šta je ovo, ovdje sad treba oni da glasaju, pola stvari nisam rekao što sam hteo. Eto, to je to. Bari, zaboravi se. Obično sam skakao sve što mi mislim. Tako da... Vidno je da si ti iznerviran i da si ti... Jesam, da, normalno da sam iznerviran, da. A nemoj da budeš takav. Normalno da sam iznerviran. Ovo je pozivna kritika, podstrek, samo da budete bolji. Što se meni tiče, ako gledati ne žele da ja odim tu, da budem, ja neću ni biti, verujte mi. Što bre? Pa, jesam reka, Boro? Molim. Pa, bitni ste sva trojica. Jeste, brate. Ja pričam realno, sa Banetom nisam u dobrim odnosima. Ali svi ste bitni, naravno, Milan je taj koji... Nikad u životu se nisam slepa, niti ću se slepa. Zašto se tako osjećaš sada? Normalno me dira, brate, zato što je... I da je on... Vidim da je Bora jadan po tomu, nemaš potrebe. Pa normalno da jesam, zato što nikad se... Nikad se u životu nisam šlepao, niti ću se šlepati uz nečega. To mora da znate. Okej, pa ti dokaži, pa dokaži. Ja sam to dokazio sve puta u životu. Emisiju da budeš još bolji. O tome upravo i pričam. U tome je Bora. Hoću, hoću. Ja samo da kažem, treba mi hrana za stoku i to je to. Ovo mene zna da se družim, a ne njim. Donesu hranu za krave i za živinu. Ja sam ti objasnio. Teško je pored Milana. Teško je pored Milana izgledivati. Ne možeš. Vi ste u emisiji koja je javna i tekako gledana. Odgovaram vam i smijete se kad ste popularni, kad je dobro. Primite, Boro, moraš primiti, ne mreš šta reći, neću nekome bacat papir, nekako bacat papir, neka nas promjeri, ne mreš tako, nego fino kažeš, da, danas sam bio nikakav, treba da kažem, znači, moja... A ja nekako tebe dođe na reč, brate, prvi, na šta sam ja sve gledo kao, ja sam da kažeš, ja tebe kiče, ne ti mene, ti možeš ja tebe. Ali ja sam prvi trebao da nemaš ti šta pravo da kažeš ovdje, čovje, nemaš ti pravo da ne, ovdje mi će dvoje ti, Boro. Mi, a ne ti. Ne, ovdje sam stiglo pismo. Ovdje mi, a ne ti, Boro. A nema potrebe da se tako osjećam. Ovdje si ti, a ne ja. Tako da se osjećam, jel? Neke stvari shvati. Dobili ste radio stanicu, šolje, majice, gostovanja. Onda vam je to odgovaralo. A sada kad stiglo pismo, samo malo da ste podrmani, vi pokazujete pravo lice, sujete tolike. Šta ja radim? Koju sujete da pokazujem? Šta pričaš? Ekipa vaša ekipa. Pa Kenja, bre, pusti, bre. Tanja, si tela ti možda nešto? Pa tela sam nešto kratko. Ose Viki. Znači, gospodo draga, vi ste javnom mjestu. Larry King ima jednu sedmičnu emisiju. Svaki put je isti, ne smijem. Nema desilo mu se loše, ne. Vama se ne smije desilo. Nije bio zadrži, Zemića. Nema mesec. Pa na primjer, neko... Viktorija! Onda daj ostavku. Nisi sportsman, daj ostavku. Šta je problem? Ostavka mora oni čini. Ja imam jedan predlog. Znači, ako ko kad se vodi emisija... Pa ovo smo sve da jutiš. Molim lepo i da vidimo šta će se desiti. Šta neši kaže? Da popijete po koju... Izvinite, Viktorija ima reč. Mogu ga. Ne, ja znam. Viki, izvoli. Čim je? Jedno što nije bio dan, kažeš... Ma neću bre, ovo bi bio ovaj zavarinja, bre. Čuvaj glas za pevanje. Izvolite. Ovaj... Ja čim je Mića usao i počeo da zvoju govorancu 108 minuta. Čekaj, gdje ćete priča, Viktorija? 108 minuta, ja sam prilegla i okrenula sam u stranu. I nisam htjela da ovaj, i da se javim, slušala sam šta ste svi rekli, ma da on misli da sam ja duboko spavala. Ajde da budite jednom strašno oštri prema sebi. I mnogo kritični prema sebi. Ipak ste vidi na jednom radiju, to je na televiziji ili na radiju koji se gleda i nema tu nikakve, danas kad sam čula intonaciju čovjeka, nema tu žurka, nije žurka. Boro koji kaže, dobro večer, dragi gledalci, sada sam bio tamo. Pauzirajte ratu jednom.